Dobar dan, crna haljina, crn styling u spotu Nemoj da me nerviraš, crnu venčanicu. Da li za tebe postoji neka druga boja? Pa postoji, imali smo i roze styling. Imali ste, tačno, moram da pokojim tvoje izglede, da te pitam kako si. Hvala. Dobro sam, malo sam umorna, od ponedeljka uopšte ne spavam, znači spavam po 4-5 sati. Bukvalno sam sada na rezervi, ali evo danas, da kažem, od sutra kreće malo slabiji tempo i odmorit ću se. Kome si poslednji put rekla nemoj da me nerviraš? Pa verovatno još malo pre sam to nekom izgovorila. Pa šta znam, ne znam, ćerki možda. Koliko te je lako iznervirati generalno u životu? Zavisi od okolnosti. Zavisi od mnogo faktora, zavisi od toga da li sam gladna, da li sam naspavana. Uglavnom od ta dva faktora, to su meni najbitnije stvari. Tako da... A u kojim situacijama tebi suprug kaže nemoj da me nerviraš, Kajo? To uglavnom zavisi od njegovih ličnih problema koje ima nevezano za mene u tom trenutku. Onda ja, kako rešavaš te situacije? Što se kaže, fasujem malo. Kako rešavam? Pa uglavnom odbrusim i ja njemu. Ali ništa dramatično, to je kod nas vrlo kratkog daha. To su znači te slatke ljubavne, bračne svađe, jel tako možemo da ih nazovemo? Da, to nisu ni svađe, to su čarkice. Čarkice, da, jeste. Dobro, promovišeš dakle 2 nove pesme. Koja je tvoj favorit? Aj prvo to da te pitam. Ja ne mogu uopšte da se odlučim. Ne mogu da se odlučim, obe ih jako volim. Kod mene, mislim, uslovno rečeno, problem, što ja stvarno volim dosta toga da slušam i volim dosta toga i da pevam i na svojim nastupima potrebnije su mi pesme kao što je Nemoj da me nerviraš, dakle brže pesme, jer uglavnom radim klubove, ali ova pesma kao što je Minut pre ljubavi je nešto što nije čak ni balada, nego je neki srednji tempo. Više za karijeru, da kažemo onako. Da, i pesma koju isto podjednako, sa kojom recimo počinjem svoj nastup, ona i pesma Htela bih. Tako da, zaista volim i jedno i drugo i ne mogu da se opredelim. Da, videli smo te ovde u ulozi kaubojke. Čini mi se da je negde sličan fazon imala i Viki Miljković, ja mislim, pre nekoliko godina za Marišli, ali tako beše? Ja se ne sećam, života mi ne sećam se. Jel ti to hoćeš da je preotmeš titulu kaubojke ili ćemo... Ne, mislim, ovo je sve ovde divlji zapad, tako da nema tu preotimanja, to je već postoji. Ali šta sam htela da kažem, svakako, iako si Indijanac, gledaj da budeš poglavica. Bravo, ovo je dobro rečeno, znači. Da. Videli smo i Vukove, je li to tvoja bila ideja ili... To je Keki, maestralni Visual Infinity Keki koji je zadužen za sva ta ludila u spotu i to što to sve tako izgleda. Ne znam, zaista, ja sam pala u nesvest kad sam prvi put videla. Nisam imala uopšte predstavu da će to sve tako da izgleda. I ti da si došao na set, da vidiš tokom snimanja, ne bi mogao da zamisliš šta će na kraju da se desi. Tako da, evo, veliko hvala i kapa dole Kekiju i pre svega Budi, Đorđu Budašanu, koji je ispred te produkcije, koji je, da kažem, glavni krivac što sve to tako dobro izgleda. Jeste. Ti si nekako, da kažemo, sve radila iz ljubavi. Sve što radiš, radiš iz ljubavi i ljubavlju si ispunjena i sa te emotivne strane i ovako poslovne i ostalo. Osvrnut ću se samo kratko na Breda Pitta koji je s ljubavlju na neki način radio ovde u Beogradu i kažu, muvao je ribe po Beogradu tih 80-ih godina kada je snimao Šta li već. Kaže, uglavnom im se udvarao tako što napiše broj telefona na papir i gađa ih papirićem, da im ostavi. Ti si imala iskustvo sa strancem, pa me zanima kako ti to komentarišeš iz tvog ugla sada i kakvi su to stranci kada muvaju? Pa ne znam, stvarno ne bih sada da to komentarišem, iz poštovanja prema mom mužu ne bih da... Naravno, da. Pa da, mislim, to je bilo davno, što ima veze. Da, pa mislim, ne znam, svakako, ne znam šta bih rekao. Je li to dobar način muvanja? Da ti napišem broj telefona, gađate papirićem ili... Pa što da ne, mislim.
To je definitivno nešto drugačije. Možda kad imaš 20 godina ili i manje od toga. Ali već u mojim godinama, ne znam, mislim da bi dobio čašu vode u lice, ono, kad bi me gađao nečim. Znači ne bi Brad Pitt se proslavio baš tako sjajno u tvojom. Ne bi. Čime je tebe suprug osvojio? Kako kažeš, u mojim godinama je sad drugačije, u tvojim godinama čime je te osvojio? Šta je ono što te kupilo kad si ga upoznala? Pa, kod mene, što se konkretno njega tiče, taj njegova ljubav koju mi je dao onako na dlanu i svet na dlanu i što me stavio na pijedestal i u svom životu i što vidim da tu njegovu, prosto u svakom njegovom potezu vidim koliko me voli i što mi pruža taj osjećaj da se osjećam kao najvoljenija žena na svetu. I jednostavno, po prvi put u životu sam tako nešto osetila i naravno ne trudim se, nego sam spontano, sam se i u meni rodila ljubav prema njemu takva i jednostavno kod mene sve funkcioniše na bazi reciprociteta i... Evo, i ovde ti je podrška, pruža ti podršku na konferenciji. Je li mu bilo teško jutros da ustane, da porani? Ko je koga budio? Jeste. Bilo mu je teško, ali on inače je ranoranilac, za razliku od mene. Ja jedino kad imam neke obaveze ovog tipa, onda upalim alarm i uvek se probudim, ali bukvalno patim ceo dan posle toga, kao što i sada patim. Pošto nisam spavala danima, tako da on je ranoranilac, ja volim da spavam. Da vi niste uopšte neki klasičan par venčanja, on nije bilo klasičan, tvoja venčanica nije bila klasičan, bila je crno, u najmanju ruku neuobičajeno. Da li je to zaista tako? Da li ste i ovako privatno nekako drugačiji od ostalih parova? Da li vam je odnos, kakav je zapravo, da li je drugačiji? Pa nije, mislim, šta znam, ne znam kakvi su drugi. Mi smo uglavnom kod kuće, nismo sad nešto previše socijalni, ne izlazimo previše, ne družimo se previše s ljudima. Uvek je isti krug ljudi oko nas, tako da u ovom periodu života to zaista prija. Jel ti zamera nekad kada kažeš, idem sa ortakom na kafu? U početku? Pa ne. Ne. A ti njemu, jel zameriš? Ako ode s drugaricom? Pa on nema drugarica. Da li je to bio nečiji uticaj ili on sam odlučio da više nema drugarice? Pa ne, nije ni imao drugarice. A mislim da su da nije ni na mestu da ima drugarice. A čekaj, jesi ti sad možemo kažemo srećna žena onda? Jesam. Jesi, ako nema drugarice? Ja ti kažem da sam srećna. I da je sve kako treba. Ako ti kažem dana, ej, da te upoznam s mojom drugaricom, kako bi reagovala sad? Jel bi to bio šok neki, jel bi to bilo... Nema šanse da bi se to desilo. Nove drugarice? Ma ajde. Sve drugarice ćete sticati zajedno, dakle? Ma naravno, mogu da budu samo zajedničke. Moje pa da ih on počne smatrati drugaricama. Dakle, ako si indijanac, budi poglavica. Tako je. Bože, Kaja, nisam znala da si toliko opasna. Ti si jedna opasna žena zapravo. Pa mislim da je to u redu. Kako? Pa ti možda imaš drugove, a on ne sme da ima drugarice. Kako može da bude u redu? Pa mislim, moje drugove, on znate moje drugove, sad da ne komentariš. Top. Reci mi 2024. godina, ovako okvirno, kada je pogledaš kako ti se čini i šta je plan za 2025. Plan za 2025. 24. mi je bila savršena u svakom smislu. Mislim da ne ponavljam vezano i za privatni život i evo kako se završila u poslovnom smislu. Nikad bolje. I 25. planiram da nastavim poslovno. Tako da u februaru još 2 pesme. Možete da očekujete i eto, da mi bude bar kao 24. ja ću biti presrećna. Šta kaže ćerka, je li bacila oko na Trumpovog sina? Nije. Nije? Ne. Ima li tu šanse da se nešto desi? Pa ne znam, zaista ne znam. Zele uvek ima neko originalno pitanje. Top. I love you, hvala ti puno. Hvala puno.